studirao. Ove, i kakav je šef katedre na nekom predmetu, takvi su i studenti. Ako je šef katedre budala, onda na bilo kom fakultetu da je profesor, on je budala. Možete misliti kakav je fakultet, državni fakultet bezbednosti. Tamo, da li, tamo jedino znam Milenka Bodina da je ozbiljan čovjek. Ovo ostalo, no ne, niko od njih nije bio obaveštajac, niko nije bio u struci. Svi su ono magici, doktori, menadžment u terorizmu, ajde, pusti me. Ove, da se vratim na situaciju, ono što mi je rečeno, čeka se samo incident na Kosovo i Metohiji da dođe do rata, da dođe do pogroma Srba, ubijanje, onda mi treba kao da uletimo, kao da branimo te Srbe, a mi imamo u stvari ministra vojnog koji zna leda, to je Cina Kumrovačka škola. Imamo Mojsilovića, šefa generalštaba, glavni komandujući, stvarno, on je bio NATO tamo u Briselu, naravno da je zarobljen. Imamo neki niže nivo, imamo odlične oficire, sve je to okej, ali strah me je od izde. Nije lud Stalin bio kada je počeo drugi svetski rat, sve pobio one oficire, jer je znao da je vrhuška zarobovana od zapada. Tako da možda bi mi trebalo ne da ih pobijemo, ali da ih pohapsimo sve oficire, jer sećam se, ja sam dobro star, rat 1991. kada je bio. Koliko je oficira radio kreni, stani i tako dalje. Znači, svi ti oficiri su u stvari bili agenti zapada, koji su radili da se uništi država Jugoslavija, da se razbije. A koliko su glupi bili oficiri JNA? Evo danas, u aktuelnostima, obratite pažnju, vrtite, kad govori ovi oficiri i kad kaže Jugoslavija se raspala. Ako on od 90. godine do 2023. nije shvatio da se Jugoslavija nije raspala, nego je razbijena, šta je on, jadnik, onda uopšte znao kada se počelo događanje? Ništa. Obavešte nikada, ništa ne znam. Ovi oficiri su zarobljeni. Desetak oficira je bilo zarobljeno za strane obaveštene službe. I naravno da smo prošli onako kako smo prošli. Prema tome. Vlast u vojsci treba dati, on zna se, postoji jedan oficir kopnene vojske koji ima ono između nogu i srbende i on treba da postane.